Oh, jag ser det riktigt där. I danes, i danes. Ne možeš mi imaj više kodu i tu iza i levo. Mislim, ne znam koliko su im HP-a te. Realno je tebi najviše problem ovaj tu kao što je i njim. Da, ali imaju Leopada koji je vjerojatno. Pa evo ga Tortuiz. Evo ga Bajče. Nije veze. Da li ti nije spotao, bre? Nije. Opa, bre. A jebi ga. Ovdje imam pregib i ne mogu ni da pucam. A tu će ovaj da ga drži, pomogni u ovom bogelju. Ustracije ga škoda. Zaglavi se, provali brate. Provali života ti, ja sam se zaglavio. U seri. Ja ne razumijem šta pravi od ovu igru brate. Pogledaj brate kako sam ja uspio. Jel vidiš kako? Znači ovo je nevjerojatno. Meni stvarno nisu jasni ovi ljudi iz Warmania. Šta ovo rade brate? Kako sam ja uspjela da ubacim tank, brati, ne mogu ni da... Možda se mogu pobediti, ali mogu ovaj šir. Totalno. Se zakljuje, ajde šut! Mogu da spustim top. A on me sad ne vidi, znači ne gleda, evo tek sad. Dor se stop. Se uzmemo škode, brate. Ali viš, mi smo ima upali bas zoni s njihovi svi vratili. A ide u kurac, desetke, vrate. A ali su su desetke, ali me izuzetno nervira kad uznemo TD-a i on mi dao ovakvu glupu stavu. To me najviše, znači. Pa i ti uzmaš dobrog TD-a, vrate, Kenji, jel da? I onda imam drugog, imam njega i Sula. Dobro, imam i veze. Dobro, imam još i ovoga. Da li da se krpimo tamo levo? Ma da. Gdje je gusa uvek. Isto, Google ne mogu pola da probije. A ti pogotovo, koliko on ima penetrao? Ja ne znam taj tank. A ima više od Škode, brate, 259 ima sa Google. A, Google. Evo, Karo tu došao, ovo Benny, evo, pa njega. GG ovo, GG, škakav.
Hallo. Jedi ga. I gledaj ti našu T-30. Ja, mi imamo tajpa, brate. 30-ka naša. Umjesto da ide tamo da se ih krpi, razumeš, na kupolu, tut možda i igra, onda ih došli i stoji u bazu i snajpe za T-30. Kada dobro, ne znam. Čekaj, da ja prepam. Robu. Ovo je dobar. Ti znaš šta radi, ja. Bravo. Samo da ih drzimo, pa. Samo da ih drzimo. A još prođe, a ne. Ma iskrivi ste ih vi tu, bret. A ne znam da je to... Ne znam da je to do tajpa, brat, ili šta je, ali... Da, do jak pancera, brat. Izgleda... A jak? Na gruvo, brat, goldi. Samo kako pametno li ga kurac javi toko. I vrat, ko izađe, on zalepi, to je to, brat. I vrat jedna fabrička. Kako da ne, brat? To ko zna ima ligra s tim tankom, to moraš 3 šuta da ga jebeš i ne možeš da prodim, da dinguć. Jedno ako gađaš ono u gusenicu ili ono... Klasično. 420 penetracija, ono je štif u grupu, brate, koji sad sad. Glasno. Bajtuj, brate, bajtuj, ajde. Če izgubi smo desnosti? Hoće ovaj brat, pa i on ima 300 pape, evo. E, jebi ga brati, znači izgubismo... Uploader, brate, daj. Izgubismo partiju zbog desnu stranu, brate, i to je to. A, probio sam, ma, brate, jesi. A, mamu ti. Znači desnih zadržali Isu i Kunze Panzer, brate, i to je to. Ne znam kud me ovaj brat probio. Drugu onu brat, to što je... Uron... Obe me prejebo, brat. Evo, mamo. Uhjač, brat. Sa Škoda. Ne znam, ne ubacuje obično volku u desetke kad su tri premium tanka, sad nešto počeo u desetke da ubacuje. Ne znam zašto, dobro.
pre igrao jedno 5-6 partija. Bilo sve... Bila je par devetki u stvari. Kikiriki. Ja. Kikiriki, kikiriki. Jao će me ovaj, neće moć spota, nego će se zaučeo ovdje dole, u odlično kuriš. U, bra. Evo, škorp. Sad nastupa Gulović, kad se pali dva lajta. Će da virne da me pogodi. K'o ti odspotao, brate? Brate, neko ima ovdje. Tu, sigurno. K'o mi je odak... K'o mi je pogledao odakle mi... Ne znam, brate, odakle ti pucaju ljudi, brate, znači... Ne maš. Ovo je Progetto. Progetto je prošao negdje ili ovdje. Progetto je bio tu, odatle mi je pogledio dva puta, je posle toga, ne znam. Okej, jesam ja prošao kroz bush, brate, ali... Nije me mogao ni jedan tank ovaj odavde spot. Ili ovi, ovi od ovih. Ugasiš im dva lajta u minuti, ti izgubiš partiju. Pa ne znam gdje se napadio. Okej, ja i ovaj lajt. Gledajte naših 50 TP-a, devetka, lik on ništa ne zna da probije, ja ne mogu da verujem, brate, znači. Pogledaj, ovaj AT-15 lik se trudio da je igrao fino, brate, ali ne vrat, ovaj ništa ne može da 60 TP-a da probije, ovaj ne verujem, 50 TP-a, neverovatno, brate. Svaku partiju torto izu game, brate, ne znam šta je ovo fora, ali dobro. Ja svala, brate, svaku partiju torto izu. Ajde, ne znam šta je ovo fora, brate. Šta možeš digaš, brate? Brate, strašno. Morali iz prošlu partiju da pogledam našeg katerizma, brate, koji stojao desno kao leta.
4000 rating, šta očekuješ od čovjeka koji ima 4000? Možda očekuješ da znate i treba vidjeti. I što tamo nešto desno stoji koji imbecil, da ti mislim strašno. Ponovo sam dobio me neke krhotine, šta je više ovo, sad pa 20.000 ponovo. A ja. Ha? A ja, ponovo po 10.000 onaj token. Si tu, Hejzo? Pa naravno, brate, da je porad, mislim, normalno će bude porad, nešto. Ne, razumujem, brate, znači, stvarno nijesam te porad za porad. Hejzo! Ja te zovem, brate, reko, ti nisi bio tu. A vi desetke, am? Bre, brate, brate, makar te budemo jednaki. Može. Jel ono već baca, brate, u 9 i u 10. Bre. Misliš non stop? Non stop, non stop. Ovako tu smo. Aaaa, Kilomir ga je uzao, brate. Jesi odigrao neku partiju, nisi? Jesam, brate, ono, grindam za top, onaj drugi. A, grindam za top, brate. Meni taj top prvi isto bio, brate, super. Okej, okej, okay, solidan top, nema skoro. Sada će gledamo Leopardi samo, malo kad smo gledali to, to easy, pa sada će gledamo Leopardi. Na top of 3 je, jel? Da, jel? No, ja mislim da je. Isto sam igrao ovaj T22. Dolazi partija, brate. Ja sam T22, ako njih, brate, 907, brate. Znači, ugrulio sam ga, brate, znači, samo tako. Znači, nije znao dečko gde se nalazi. Rekao, brate, ne znaš ti da igra staking. Nije to sa tebe.
Tako je, niko nemoj da stane na snipe stavu, gleda dobro. U, brate, ko pogodi tog tamo 700, brate. A, toga je Ford očekao. Smo neko pogodio E50 700, Ford sad vidite. Gle rola, brate, 342. E, zato su ti 502 me zakuva. Čemo je napasti da je ovaj. Sam dostao ovih golna. Daj, ne seri, nije mi dao rolu, brate. Puni baki. Da li je realno, ajme reći, brate, da si uspio proći tamo, brate? Da pa puni li oboje? Kakav bog, brate, igrice. Ono, puno je po oboje i koristim priliku. Strasti i dobro. Gde je pošao Kilomir? Dole otišao? Brate, jesi vidio? Bio je ovde, brate, i prošao ovamo, a bio, znači, Leopard, FV, dva Kranwagena i dva 7-7 i bukvalno jedan ten ga pogodio, ono. Ostao na 1150 kp. Jel' se potakuo, brate, ma za malo pa ga pogodio, grile ili... Grile ga pogodio. Čim ga je pogodio, fej, drugo. A ne znam. Pogura, pa ne možemo 1010. Jel' Leopard ga je pogodio, isto to. Evo tu je. Ispred mene, brate. Pa vidiš, brate, ti njega možda probiješ, ali mene malo teže će da probije. Isto da. Da. Skaži kilo, kada će igram 10, da da igram, brate. Stvarno, mislim, uđem sa osmice 6, 5, 4, 10. Pa šta smo je odigrali s desetkom? Ne, bila ona jedna s devetkama. Ona je bila full osmice, dve su bile devetke, ostale su, mislim, bile sve desetke, brate. Tako nešto je bilo, nisam sigurno. Ali jedna je bila, znam da je bila osmice. I osmice je bila ona kad smo igrali autoput. Autoput, a. Da. Tu smo i pobedili normalno, brate.
4B, to je ovaj što ga Kilomir ima, to mi vrati me rak da ga kupim kad bude Black Market. Da on kad osine, brate, da osine. Samo hit. Ja bih igrao malo i sa fuge čisto ono da... A imaš, ja, 6 fuge, brate, ostao hit. To je to. A on je ovaj, ono, po 700 skida, jel? Po 700, da. Po 700. Ne, ja uvijek njih mešam, pa tako da ne znam koji je, koji je. B je što ovaj što skida 700, a 155 je onaj sa 6 grana. Ja dok sam ih pofatao, brate, znači... Na kontra. 155 je sa 3 granata. Jel, kontra znači? Kontra, ovaj ima 3. Ja ih i dalje nisam pogledao, ne vidim. Palj se od ovog, vrate, ništa drugo. Znači ovo je ovaj što ima, ovaj što puta 700, ili tako? Taj. Boli mnogo ako te uvati u šlemu. Ja idem na ekipu. Na most ja pa ne ekipu. Na mosti nema ko da mi isprati, bravo. Ne, brate, ovom ja idem sa ova dva tenka, tu samo ako ih pustite da pođu prema vama. Ajde. Evo ga. Ne može on biti, brate. Zdjenja nula. Šest puta dingujem Leoparda, evo moja tradicija dingovanja Leoparda se nastavlja. Ajde, mislim, dingujem Leoparda. Ja neki dan nisam radio. Kad sam gađao Leoparda sa STB-om, 4 puta u postavku sam promušao. On mene svako. Šta je bez ova dingovanja više? Ništa ne urade, brate, mora ništa da ne uradim. Pa brate, nekad... 300 damage, 300 stance. Znači, dingujem Leoparda, dingujem Foha sa strane, neke gluposti, brate. Evo, imat ćeš sad, brate. Au, ja sam se vratio. Brate, stoje likovi na mosti i ovi odavde ubiše Boga. Nafarma se, DVP, brate. Jebo svoju sliku. Nemoj me gurat. Ode ja pancer, brate, zalepno za idu. Znamo ovdje kako on mauzi, brate. Zadrža sve živo.
Brate, može li više da se digne? Šta je, brate? Ja me jebeš be, brate. A daj, brate, neće ne. Ajde u pičku, mate. Sa milimetar, kad te pogodim u zemlju, onda ja ga jebem. A ja te pio tamo na onu poziciju u glupu, popeo sam u terasu i svi prolaze na moste, on ih farma od tu da ih farma, razumeš, i oni svi prolaze tu, brate, znači Prieto stoji na moste, on ga farma i farma i farma. 21 granatu je lik, brate, tako da, brate. E, četvorka 0 damage, brate, znači, jak pancer 0 damage, brate, ajde, epic i to je to. Dobro, ovo baš mapa i nije za njega. Dobro, imamo T-92. T-92, nek ja ga ne mogu probit, brate, ovaj tank njega ne god. Šeo sam opasno da mrzim hidranate, znači, u poslednje vreme. Znači, koliko sam ih prebao, evo toliko ih sad mrzim, brate, znači, jer... Znači, leti, brate, kao poštom, a što leti kao poštom, neprecizno, da je to nešto nevratno, brate, ali nema veze. Makar znaš APCR, brate, znači brza, brate, i to je to, brate, jebi ga. Ovo APCR, brate, ne utiče. Ne probije, ali makar, brate, puca gde kažeš, brate, a ne, ovo puca si, brate, desio. 6 metri iznad tenkovca. Lepo odigra naš Eber i lepo poziciju uzem. Evo ga i Škoda. Kako je ovo, niko... E, 4 me zalipi. Thank you.
Znaš, na, znaš. Zna naše BRD igra, bret. Lepo je odigrao. Ih je otvorio. Oni su više kila. Oni je bilo što probio. Mora skočiti u kući. Samo čopšen. Nešto sam kukao, ne znamo šta. Ali sam je. Kuć sam opet, sekundu. Čisto. Samo arti, samo fokus, preto ništa, grozo. Trek. A marš. Pet, sedam. A 79, a? 279. Evo mu 3 marka, brate. O, evo ti, brate. Evo ti 3 marka, brate. Nosi kući, brate. Kaži mu kilomira, brate. Znači. BMT, majke. Nosi kući, lepo si kurču. Kako kaže, džabe vam novci, moji si novci. A brate, a to ne može, ja mislim to... Svaka čas onaj ko uspije Marko, to bez onih botova, brate. Ne može, ma ne može, brate. Svaku partiju da praviš po 6.500, brate, damage, brate. Svaka čas, ako može, brate, ja svakom skidam, svakom. To. Ja, viš ti kak je to partija, nekad ne možeš da napraviš partiju. Ne možeš da napraviš damage, ne možeš. Pola se puto piše, brate, red. Pogotovo taj tank je ultra spor, on dobije ovu mapu, on dok dođe, jes da on može farmat, on dođe na poziciju, a druga stranka izgubila je 10. Da, brate, kad mu staviš turbo, ja ga igram s turbo, druga priča, man. Ti su top. Pica se udavili već, brate. Evo i ovaj će se udaviti. Ej, ja se udavim, brate. Daj report, brate. Odmah. Dva, jedan, brad. Skočio sam na njega, brad. Samo botovi ginu, brad. Znači, usrali ste gore ovog, brad, ja? Mene nije jedno, mene niko nije pogodio, mene sam pogodio jednom arti za 40, ovo... Ovo je, brad, tri dinga, brad. Ovo, brad, sad ćemo kakav igrač, ali ja mislim da ovo, brad... Ovo je neki ultra ili je kupljen na kamu. Mislim da je kupljen na kamu. Ma ništa nije mogu da radi, gledaj sad. Ništa. Brate... Ajo, gledaj tim! A bilo... Gledaj tim, brate. A, to je nemila, brate. A šta da radi, brate, nemila. Da li je moguće, brate? Gledaj ovaj tim, brate. Ja nisam iskapirao, brate. Koliko naš jebr ima spod života ti, brate? 7000. Tačno sam vidio, brate. Lik znao šta treba da radi. Otišao, brate, popeo se gore, brate. Uzeo, brate, poziciju koju treba da uzme i završio partiju. A brate, ovom 16. partija, brate, realno. CBR, a? Dobro. A ček gdje ima ovaj iz koliko partije Markova 279? A ima 6 i nešto. Brate, dobro, prejaki igrač. Jest, 4600 rating za ovaj šteta sa. A Javert kad nije ovo skin da igra. Zajeba ga naš EBR, inače. Čekaj vidim kakav je naš EBR igrač, to nisam vidio.
Aš abiru prvu, onako, nešto srednje da kažem. Što sam gledao i Lušin što pokazivao, brate, kad se side skrepa Kong, gde možeš da ga probiješ, brate? Koja fora, brate? Šta onaj čovjek sve zna, brate, ono je nevratno. Gde možeš? Pa znaš onako kad on stane u side skrep, ne možeš nigde da ga probiješ, brate. Dobro. Postoji, brate, iznad gusenice i ispod kupolu jedno mesto, brate, gde je uvek zeleno i tu ga bušiš, brate. Ima on pokazivao, brate. Znam, to je isti, to je na ovom obruču, brate, ovde, znam. Gde se spaja kupoli gusen i trup, ono. Da, je tu, pa on je onako ima ono kao, ko pancer sednica, brate, da ga moš gađat. Sam dobro što je ovome puno manje, brate. Let's go! On baš pokazao, stao neki njegov iz platuna, igrali ono trening, vežbaju i on. Kad si sad iskrepa, tačno, brate, ima ta tačkica tu, brate, uvek prolazi, brate, zeleno. Znači, rekao, brate, stao. Ali. No igrač je, brate, ubija na mesto. Najjači igrač ne je u serveru, ja sam to skoro... Najjači VN8 ima ne u... Jer intantan, brate, ovo. Ovo, ovo je... Znači, ja njega ne mogu gledat, brate. Ali zna zdanje, nema šta, brate. Tu mu skidam kampus. Znači, ja od njih svi najviše gledam ovoga, brate... Mailanda, brate. Pa on je realno možda i najbolji igrač u... Ono... U svi ti streameri, brate. On je okej, brate. Jedno što je sranje kod njega, brate, što on priča na nemačkom, brate. 394. Moj brate, koliko on ima? 12.200 ratinga, tako nešto. 12.000 rating? Da, 12.000 i nešto, brate. Šta radi je stotka, brate? Šta radi je stotka? Probi me lika. Rek. Aj, spotao sam toga i toga ne. Penetration! Ili je po spota, nije loše, brate. Brate, ovaj Progetto je, ja mislim, tank koji najviše dinguje ove APC. Majke mi, brate. Ja bre, brate, smaraš ga, brate, mnogo. Ovaj top na super kompu, brate, ovo je... Pored D5 možda... I pokazio, i gledao sam isto pokazivao i kako treba da igraš E5-icu, brate. I to sam isto gledao, brate. Kako lik igra? Pa, igra... Smerakovano, brate. Pa E5... Pa, da, možda on ima bolesni malo top od ovoga, brate. Pravo si. Super kompu, pa da... Bolja... Mislim, ima hit na 340, zato je bolje. A što se tiče preciznosti, kontam da su isti. Znam, spor ovaj Kong, brate, spor, brate. A i turbo si mu stavio? Ne igram ga s turbom.
Ništa nisam upratio. Oh, ja sam zapalio leoparda, izgoreo za 800. Eee, ja nisam vidio, ne stao mi iz video kuk, brate. Au, koliko sam mu se usrao u život, ja sam te tu. Tek sam tu. Spota, brate, 1300 VN8, brate. Demontiranje, demontirao sam ih, znači. Demontiranje. A, Kranwagen, koliko ih je Kranwagen odrao, brate mi, dobro je. On je prošao tamo. Prošao u onu rupu između svi njihovi tankova, a neće tamo i on njih farmao ko budale, brate, ali... Kako uspio, ja nam. E, ček, nemoj puštat, brate. Pustim boostere. Ajmo kilo da se igramo. Alo, sekundu. Može? Možeš. Šta ga igraš, Kilo? Šta si mu stavio, mislim? Vertikalni... Poboljšano nišanje, ti malo skupi i ventilacija. Aha, ne igrao sam ga sa boost HP, a? Ne. Čekaj, kad ima ono, brate, kad igraju Rusi protiv... Protiv Evropljani onaj turnir, ono finale, to kad se to igra, to kad bude onaj... Ja mislim da to ide sad posle ove kampanje, ja mislim. Čekaj, svaki godin ili unazad ovih oderu, brate, kao ništa, a? Dobro, ba, dajem kurac, šta on mogu Rusom? Misliš, ne možda si igra protiv njih, a? Dobro, te svi ti koliko sam naravno. Ja mislim da Daki pizdi, brate, kad ne možda ih dobiju, brate. Pa da, ovdje imaš Daki uzora jednog, a tam imaš 10 likova ko ovo, a čak i jače. Svi vidi one njihove klanove, evo, brate, 100 ljudi imaju 16.000 ratinga klan. A kod nas preko 14-14-200, ne možete reći. Mislim da je tamo lik. Najjači lik na serveru da ima isto tako onako 14.000 rating. Ilo, gdje si nabavio tu kamuflažu, brate? Od Schwarzeneggera, brate. Ne Schwarzi, a? Znaš što seksi stoji, brate, ne odezvemo. Čim sam je vidio, odmah sam rekao, to ide na... Čim sam je vidio, odmah sam je spazio. Kako je sad Paton brži od meni od tebi? Gledaj njihov VZ po Jesse, brate, znači, nikoga, brate. Gdje čim dođeš na ovu poziciju, kako te arti vidi? Ne, ja vrte, samo pika. A zato i naš pika.
Ovo je treća. Dve opali oba. Ako je paton, izađi mi, brate, znači, i nemoj da pogodi misa. Bravo. Kakav je ovo imbecil s ovog patona, dečko, znači. Znači, si vidio kako je ISO 7, evo, on će opet da pika ta ISO 7. Jao, RP je joj. Evo, brate, ubio si me, brate, mrtav si ti, brate, to je to. Ko ti to jolovao? Rinocent. Daj mi manji rol, jebe. Au, kuraju se likovi, brate, znači. Už damage da napraviš, brate, znači. To te bre udara, to ti. Znao sam, brate. Zašto ide? Zašto? Kad znam da tam imaju dva debila. Ja sam glup ko kurac nekad ispadne. FV te prvi pogodio. Ako nije, pogodio me brat ovaj. E troj. A glup sam ko kurac. Vidim da su tu tankovi, brate, i izađem. I naravno on mene spotaju s te udaje. A reko Dingova će jednu promašit će nešće. Ti mene ovdje, ti čim vineš ovdje spotan si, nebitno što... Promašite, dobre. Dobre! A dobro, sad je gotovo sad. On stoji iza kamen, i spota te. Znači pa ne možda ubiju dole EBR. A jo, mi imamo dva bat chata artija, vrate. Pa gledam ja ništa, oni ne rade u ovoj partiji, brate, šta će da. Mi ovo još nismo dobili, vrate. Kupili smo mi ovo, brate, 100%. Ako ono me statke ovdje ne pomoćemo, brate, on će ga, ovaj će ga rešiti. Ajde, brate, 430, pa ne znam koga. Dva leopard ostala, to nije dobro za gušti. Ide, desno. Da, mene kad pogodi taj isti B-chat skida mi po 250, ali dobro. Ima dva leoparda, da nema dva leoparda, ja bi primio šut, brate, od eto ovih koji završio bi, ali posle leopard. Lemo. Merkate.
Bravo. I morao ga je, brat. Zelenu u donju poču, ma nećeš ti, što bi ti meni dao da ja probijem, brati, znači tu etoriku, što bi ti meni dao, jebeno? Ajmo daj, ajde te čekamo, pustite se. Ajmo daj. Ajde, izgubi smo partiju i to je to. Podenuo sam odmah Heisenberga. Sa sedmici, o to mi se ne sviđa. Na ovu stazu. Ne, ova strana je lošija. No, dobro. Znači, spinu, brati, izvadi. Sad se zaletuovi dole će uđu, vi će ih pogazit. Jasno nego će da izgubim pa ajde. Debil. Probi me, brat! Haha, bravo, brate! Aaaa, brate, pa Leopard je gađao, ne bi tako snapshot ovo mi, ovaj catch, brate. Ovo ispušamo ovde, brate, kill. Pa da ga ispušamo. A? Te li ispušamo? Pa svi su tamo, tu gore su tebe, pa... Ajde. Tak už jsem. Trk, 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 trk. Tak, dobře, právě nemá jiné probíhání. Naši kapitán je chtěl pomoct, brat. Zbog toga, znao sam, brate, šta je, brate, majke mi. Čekujem, vidiš, brate, ja smo počeli da pušamo. Ne, bre, brate, nema. Imamo STB-a, ajde, Grilla ne može da puša, brate. Ćao. Trekan sam, brate. Ćao. A, što je završio, vidi bile. A sad Grilla ide, gledaj sad. Sad Grilla kako se zaleteo li.
si tu sam, Bakija. Ajde, rešište, brate, to. A stream je negdje se uštekao, znači, ja. Ude, ode, ovo ovdje. Desro. Gore, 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 idem da ga... No, bi si za bunker. Ovo ga ste da... Sad nestade, gledaj. A, brate, ovo je nema. Jebem ti sve džubre da ti jebem. Brate, mi moramo kepamo, brate, a? Pa, ukepam. Ili upali, brate, ne izgubimo partiju, brate. Za meni pokazuje da smo 6000 manje, zato što... Da nisi ti spot ove tamo ja sad, brate, meni je pokazalo da imamo 6000 više. Da idemo u kilo da ga gazimo, a? Šta misliš? Koga jedu? Neću da rizikujem ovo što vrte, znači. Ja da je damage 2.5 asistencija, boleće me dupe da prodam partiju vrte za bezvest. Znači ja i Kilomir krećemo na 2.684. A naš STB Silik stoji dalje iza kamen i gleda. Znači jevo te bok, pa jel vidiš da smo pošli, brate, svi su spotani na drugu stranu, tu je VZ Škoda koju stoju iza, brate, i taj 284 koji je pušao kao debil, razumiješ. Znači mi polazimo, brate, ne, on si stoji, brate. Gdje kad smo ga ubili, on je tad pošao, da bude sigurno, razumiješ. Čekaj, mora da imamo ovu prošlu pak. A ja sam prodao isto tu prošlu partiju, vrat, odigrao po kurac. Pa evo, pa 5.000, demilja. Ček da im, e, trojko, evo, 5.800, naravno. Ovaj progeto što se nafarmao, dobro, neki dobar igrač. Tvoj neki sunarodnik. Tu partiju. Imao sam dobru poziciju i debilno, totalno, bez mozga sam otišao naprijed. Baš totalno bez mozga. Izgubio 2000 HP-a za kurac. To je ono kod nas, znači ti znaš da tamo stoji neko, ali ti ideš bukvalno ono, znači kao... A da je bio neko drugi, brate, prođe tu easy. E, ti posle prošao, promašio te i jedan i drugi. Da, a mene sva trojica zabila. I to rolove dali po 808, brate. I to na Konka, brate, koji je ultra oklopljen ten, brate, ne znam kako. Mene onaj Dingovo FV, on je izgleda pucao obične granate, znači ni, znači... Mene je pucao onu premium, onu EK, brate, i probio me za 808. A ne, onda i mene pucao sa HE, brate, ali nije me probio. Da, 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 verovatno, brate. Jer heš, brate, mora da napravi damage, on ti s heš ne mora. Znači, ne mora, brate, dao. Ne mora, da znači. Misliš ja? Da, i sa hešom ne praviš damage. Posljednje vreme sam... Pogodite u Mautland. Pa zbog toga. Posljednje vreme sam počeo... Leoparda, pogađam Ebrs, Fugasnu, ništa, skidam ništa i te neke... Pa ništa, ništa, brate. To ti najveće, ja znam, FV-a kad igram, brate, sam...
što si njih pomenuo, brate, ništa tako, znaš, ono to ne skine mi. Prođeš, jes tebe, easy. Feve, znači više. Sa ovi Feveci su dosadni nekad kad uzmemo da igraju Feve, ali taj tank bio interesantan, ali vrate, znači, znači mi je stvarno interesantan, ali neki ljudi ne odustaju od njega, vrate. Gore su. Punim bak jedan naš. Gle naš veće tvorku. Gle je vrat, stajali. Gle. Jebem ti majku. Depresija retardirana, znači kad me ovako milimetar. Kako ga kad tebe ne probijaju tempo? Ja majku moja, dingujem login od Cironte, a pet puta u donju ploču, znam kako se taj tek dinguje. Vidi ovo, pogodim naše. Aj, ovo grata. Ne, ne mogu, FV, ja ne mogu da probijem u koliko puta ću te pogoditi. Ova staza je ultra retardirana. Ja za to ovu stazu sa medijima vodim. Uznem dole ono, ko uznem u dole sredinu, lupu, vrate, da će to biti. A dođu, viš šta sad, šta je sad lupu radio? Sad je došao tu, zatvorio nas. I vidim ih catch, brate. Haha, dobro. Ma da, beba Hugo. Njihova pet heavy otišla od hill gore, se spustili i sve nas na front. To je. Uživa me što sam ja spotan ovdje. Bak i da vozimo 279 i ja i ti da smo full HP i da su osmice, možda bi ih rešili.
feti ga. Evo majku ti jebem u pičku. Ma da. Jednu partiju ih otkineš, brate, na osnovu. Koliko sam dobro igrao sam ne zgao toliko početak, brate, znači toliko sad, brate, znači nisam mogao da gledam štetu, brate, sam povez. Mislim da je imao druga ili treća partija sve zgao, brate, povez. Malo sam preko 70% pobjede, mislim sam pao sad na 50 i nešto. Odro je ovaj sto, ja ne razumijem kako ih je odro, on tamo, brate, kako je uzao, kako, šta sam uradio, brate. Da vidim gde sam sad ovog lika pogodio, brate. Po vragi. Znači direkt hatch sam pogodio i rikušet je bio, brate, ne znam kako, eto. Ovoga na 200 HP što je ostao. Baš uzeo sad da vidim. Aj dobro. Ako ti tako kažeš, igrice. Stigao mi poziv od Metox. Sve ako ne uđe kod vas. Sve kod njih ovi opet tankovi, kod nas jednu bre ne uđe bre 907, 279, chief, znači nijednu bre. Samo kod njih. A sad ćemo ekilom jer dobro da ih dočekamo, znači. Sad im dev, gde ide. Kakav taj tank ima pre? Ovaj sa 6 granate gold ima 325, a kilomirov ne zna koliko ima. 95. 395? Mm. 395? Ima hit ili APCR? Hit. Aha. To se ne dinguje. Znači, to ne dinguje, znači kad izraješ se zbog njega, ošto da se ne trudiš ništa, dobro. Daj ga ovaj živo. Sam skill od šire dole, brate. Ljudi sad mnogo greši, sad treba da se ide uvijek na plažu. Ja, brate, ja nemam. To što uvijek botovi dođu na plažu i ti ih nafarmaš. Ovi svi što znaju, oni idu nikad na plažu, brate. I ti onda dođeš na plažu, poti botovi i tako ih nafarmaš finačko. Dobro, ne možeš, ako vojiš... Odi, odi. Odi, odi! Odi, odi! Odi, odi, me! Dirni, dirni! Ja ne znam šta je ovom kilomiru kad vidi 279 proti njega, ne znam šta mu je taj dečko skrivio, znači. Da, da, da. Ja, brate, mogu da ti jolam sad. Tebe. Dobro, srao sam se. Ej. Promašio si me za malo. Ma daj brate, daj brate. Evo se te zajevo. Ibem ti telefon.
Izvrnušen sam. Super. Brate, svaka im je prošla granata u mene, nevjerovatno. Nijednu nisam dio. Nijedna mi je granata. Naš T-30, šta rade ovi ljudi s ovu T-30, ko šta se nabiju u bazu i kempuju bez T-30? Ja ne razumem, brate, ovo nekad stvarno, brate. Uznem T-30 i stojim u bazu, brate, čekam da mi neko izađe da mi pomoći. Možeš bak je da ga držiš dole, a? Ne, ne granata, ne granata, brate, kako pade, kakav RNG ima ova igrica, ova igrica. Ovo je T-30, brate, ne gleda, brate, prema tebe. Au, brate, naš koja igrica, brate. Imao da ga završim, puknem ga i puknem ga ispod, brate. U ovo. Ne. Či sjeba me, brate, jak pance, brate. Nemam šo, govno je prejako u igrici. Džaba, brate. A mogli smo da dobijemo. Ja sam izginio kod doba. Ovi, viš, debilan tim imaš i to je to, brat. Da ti malo iko ispati, to je to. Aj, nemoš ovo govna, ti moraš 5 puta da ga dingoješ da bi ga jednu probio. Još ja imao sreće, ja ga sve jednu koju, evo sad ove dve, brate, nije mi dao jebeni RNG da ga probijem, brate. Pucam ga po boku, brate, i po, ode granata dole u zemlju. Nije ni u zemlju, nego gusenice jebe, evo da vidim, evo viš, a čist mu bok imao, brate. Znači kako smo ovo gupovi izgubili, brate, ovaj. Svojim tankom godinama. Pa
A da, 89, mora da te odare. Dobro ih, opet ih je ovaj T300 odvalio, ali... Čekaj da vidim šta da uzem da igram stanje, razmišljam se, brate, ne znam. Ja bih volao kad bih znao šta to je. Ovo je po nas 279, to... Ja, sad će tri ja. Aha, mi i Chiefa i 279, da. A možda se sjetio da nas pusti da pobedimo. Pa čekaj, tebi je pala granata kad ste lao 279 za završio, tako? Ja ubijem, brate, da, i ja ga pucam, brate, po boku, brate, i pukne ga u gusku. Nepřítel zasažen! Nepřátelský obrněnec zasažen! Nepřátelský obrněnec je poškozen! Nepřátelský obrněnec zasažen! Da, 279 otišao na hill. Aha, dobro, fino. Nepřátelský obrněnec zničen. Ne voliš da završiš taj tank. Nek me farma arti zato što se ti retardira. Wow, wow. Lik ima dva marka na chief. Dolazim, kilo, dolazim. Au, sad me cent keca, brate. A dobro, vraći se chief, stižemo. Bravo. Nepřítel je zasažen. Průstřel.
Rađam FV-a u kupolu i kaže kritična šteta. Ding. Baš interesantno, ali nema. Ej, ne znam, nisam... Vidi ovo, ne mogu da dignem C. Jevo se. Jednu on i nas ugazi, drugu i njih ugazimo i tako u krug. I tako već godinama. Ne, i tako već mjesecima. Nisu baš godine, ali mjeseci. Pak i trujicu si gino formao, bebo, a? To jako, da. Ja sam god, malo sam i odro gore. Još nisam imao sreće, 2-3 pucao po njima, tamo brate mašio. A dobro, ovo. Oni su imali šanse nikakve. A ovaj iz Fej ima brate. Sa Chief. Ma kakav fame, kakvi bakaci, gledaj, kilomirki dominira, brad. Ilo, tu, brate. Lele, pa pogled pa njihov tim, brate. Ha, nice. E, čekaj, čekaj, no je puštat. Ne, ću me baki samog. Samo kaži, gdje samo, kaži samo. Može. 224 do 284, znači još 60 ugra sam ih hvala. Ne znam dok je trebao jelke crta. 10 ugra ja mislim. A znači ne može se... Štujpe? Ne može. Kad nemaš oni ljubičasti, brate, da ne praviš duplikati, a, ne može. A brate, imaš da koristiš 2000 onih krhotina, brate, i onda ne možeš dobiti duplikat. To nisam znao. Da, to je 3500 ti košta krhotina, onih i onda dobiješ, uvek dobiješ ovu, brate, ne možeš duplikat. Aha, to kad nemaš na ljubičnosti. Da, da. Aha, to nisam znao. Ja sam da, ostavio, još mi je ostalo... Ne, ne, jedno 40-ak. Šta već 40? A, ukrasa? Pa što ne koristiš ti antiduplikatori? Pa ako sad mi ostane ovam... ono posljednji konek, onda ću sam... Aha. Sad ova mapa užas za TDA. Moja mapa nikad nije ni bila za dobro za TDA, vrde, od ovo. Mislim. 60 kilo jedite mu partiju sa šestice na suprotno stranu kad ih služim. Dobre, ono što. Diker Maxa, ti si igrao, šta si igrao onog Francuza tvoj? Dragi, složili smo ja i Kilomir, brate, znači izgubimo partiju, povratili smo. A to možeš tako samo u šestici. Da, to je jedino tu može. Znači, a, jest, gle pogodi. Jao, brate. Gađo ovog izgleda udesa. Lik, brate, pogodi mene. I to je jebeni VT za 6. Oh. Iza ovog spota. Bilo je samo, sam osjetio bau. E bra, ovaj odi ubi brate, rakvicu.
Neprijatelj je zasažen. Morate tamo nekako da izdobijete što prije, što ovdje je pa. Nepřátelský obrněnec zasažen. Ztratili jsme pást, uvízli jsme tu. Nepřátelský obrněnec je poškozen. Jo, ga VT, brato, a jde. Vozilo zničeno. Jao, je. Vidio dakle me pogodio. Tu je. Tu je li. Jedi vol. Kako ste prošli? Ni jedu ga ne. To možda. Kako napuna partija, vrat.
Jao, da izađe, bam te pa tebe. Ko izađe? Dobili smo nekako. Cap. UGG. GGVP. Aj sad neki Kong Chief Gun Wagon. A to je to. Mi volimo Type 5 kod nas, to je to. To je to. Ajmo i kod njih. Sad. Jebote. Jel imaš leoparda? Imam, brate, ne... treku. Njihov leopard, ha? Jebote, bog te jebo, šta radim, brate, znači, čiste šuteve mašine, brate, ovo nije normalno. I objek je to. Thank you.
gas turbo koji je tamo. Parameri ventilacije, ništa je bilo. Dođe. Zalete se čovjek, brate, je. Ega 60 TPD. Šta radi taj 60 TPD tamo? Ljudi moji, šta je ovo, brate? Ajde, molim te, objasni mi kako ne mogu da promašim tank 10 puta. Uvijek sad ključu. Ubrate. Tranquilate. 8 dava treba popraviti. A vi je tamo pregaz, istinu. I tate mu rož! Znači, kilom ih tamo pregazi, brate. Brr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 
moguće. Ali ne, nije da je tank promašio, nego ja, brate. Ja, znači, neke... A ruka tresla se. Nešto te, ustresla ti se ručica nešto, znači. Od prilike. Još i ja, brate, to je 403, ja te volim. Pa je. Ej, ja moram da jedem. Još ovu, aj još upad. A? Kažem, ja ću još upad, ću da idem na ručak. Dobro, dobro, čujem ja vas, nego od Marina priča. Mora se jebrati, je. Au, još malo, pa 8.500 ratinga, još malo. Sam ustavio turbo. Jesam, brate, sad ću baš da pro. Vredi bez turba, brate, ovo ti. Ali ovaj tank je stvarno nerealan namer, brate. Ja sam tako, ne, brate, sa 10 nasata, brate, pogodio sam ovoga CS-a skinom 450, brate. Znači, bolest. Aj, jao, vidi ovih. Aj, jao, glepači. Au, au, 350 PA, pa rušit će nas sad, znači, ljudi, samo tako. Rušit, kurde. Gde ići, koju tankovsku povuku poslati? Kako nas je bilo? Bilo mi je, ti si kući bio s devojkom, a? Ba da, da. Ne drži me više, vrate, ta oduševljenje novog godina ko nekad, dok sam bio mlad. Šta hoće da kaže, si sad mnogo star, bre, šta ne razumem. Ko nije šta da slavim, vrate, sve što sam stari, boli me, kurac, vrate. Koliko? 29 godina to prvi imaš? Pa, brate, šta, brate, eto šta. Gde su mi, brate? Slavim, brate, što sam stari, boli me, dok, brate. Ja sam išao zvako ove pravdične, znaš, ono. Težak si čovjek, vjerski, znaš, ono. Ja sam sad za Božić više, sam vezan. Meni je to lepo.
Oni su tamo sve ispušali, ja? Ništa. Gdje ti njihovi, uznu da rašu jednu stranu. Oni uvijek pogode stranu gdje nema naše nikog. Tu easy izrašali zato što naš tank nema ni dan, brate. Aj vraćajte se ako možda izrašu. Mislim, nema ništa od toga, ajde. Gledaj ovaj grille, brate, gledaj ovo, brate. Ne znam kakvi su ovo likovi sa 50 BR, su ultra OP igrači, ja ne znam, oni idu brati, ništa ne dinguju, ne kapiram. Odi. Aj ti ga useram u život, majke, ti ja ne znam, dirim. Da li je moguće da ovaj CS brat igra na sred stazu i da njega niko tu ne može da pane možda? Rikošet na 50B, ajde, šta je bilo? Šta je bilo? Ajde, probij me. A dobro, ti možda me probiješ, brat, ja ti gledam. Što ja ti gledam? Kako si me probio, brate, to? Kapiram, brati, to je to lov. A daj, zašto si me sad ovu moro prošao? Odo jest, brate, pa tu sam za neki 15-20 minuta. Aj, čujem, još. Brati, ubij tog CS-a liknija, čisto jao je, brat. Znači, ne mogu da verujem, znači lik prvo stoji, brate, na sred brdo gore kao najveći red. Ostavljam ga, brate, nikoga ne pucao. Znači, nema, ja sam pokušao, ne mogu da ga pogodim, brate, i onda, brate, to... Ajde, čujemo se kasnije. Ti dolaziš posljedno? Hoću.
dolaze na pozicije.
stožene.
kako, brate? Бой начинается. Подтверждаю пробитие. Гусеница едва держится. Пробитие подтверждаю. У нас пробит бак. Попадание по модулю.
Подтверждаю пробитие. Машина горит. Пожар устранен. Броня не пробита. Пробитие подтверждаю. Пробитие не подтверждаю. Машина уничтожена. Двигаемся. Фиксирую цель. Гусеница едва держится. Пробитие. Отмена цели. Ej, Baki, si tu? Je, tu sam. Dolazim za 5-6 minuta, samo dobijem jedan poziv. Ej, dola. Dobro.
Tu sam baki. Evo ga, peglate. Da, evo ga, tu. Evo, samo studio sam baki. Popiče jedno ili nas čeki, samo studio sam baki. Da čekam gdje na kišu. Nikoga ne možeš pogoditi, niko. I obe prođeš. Kako, bra? Brate, gledaj koliko buševa ima. I likovi me spore. Wow. Misliš tu 1000 buša, ali on tebe spota. I spota me, brate, znači, gle, odrali me ku pičku. Vidite Leopard ulazi. Treba je to samo ubijica.
svi smo ih, nisam se nadao biti. Dobro ti prežive tamo, brate. Onaj, znači, glupi EBR me je kroz 15 buševa spotu. Kroz 15, brate. I ovi me narokaše. Bez veze sad pogiban. Nisam znao da je ovaj retard još... Al dobro. No, dobro. Veze ih odrao nas, brate. A i ovaj njihov se dovolj napucava trojkom. Maje, biti bilo će trojka. Manticoran. Samo os, vozim lajtića. Vjeram još tu uvijek igram protiv Webera, a to me baš ne vjeram, nema veze. Mati. Ne možeš mantikom protiv Webera, nema šanse, brate. Pogodi me s fugasnu, brate. LT je druga priča, LT on ne može toliko da skrije. LT ga jede, brate. I 430 po sred sredinu se vozim. Ja, mamicu vam jebem. Uff, nema ti više mape i boga Isusa.